ahol a spotrami a bezdenet ostane. Sada pravimo, sad si mi ga pokrila tu. Pa ne. Onako. Dobar taj ukras, to si sad smislila 100%. Da, siđa. Da. Da. Marina je tako u hodu smisli nešto, pogotovo kad je nova godina, onda smišlja svašta. Da. Mina i Marina prave ovde, i ja, sa vama. Pravimo novogodišnje salate. Nako lepi su i oblici i veoma su ukusne. Ja predlažem, svako će napraviti po jednu. Vi možete poslije da birate koja je najbolja. Može. Mada ja već znam. Ja predlažem, pa znam okus publike i moje im se neće najviše dobrosti. Pa mislim da će Marinin, ali... Pa, na. Predlažem da krenemo od Marine, jer ona se hvali godinama već da pravi neizbežno najbolju rusku salatu. Dakle, ona je neizbežna inače na svim trpezarijama sada kada je Nova godina i Božićni praznici, a naročito ako je Marina, onda mora da bude najbolja, htjeli ne. A da ti kažem samo, ja se stvarno ne hvalim ja, nego me drugi hvale. Ozbiljno ti kažem. Evo, probali smo. Svi koji su probali kažu da je najbolje. Ja ne znam, jer to je to tako nekako na brzinu sve napravim i gotovo, ali stvarno kažu da je lepa. Da je najbolja. Jedino ja do sad još nisam probala. Pa nisi, evo sad ćeš. E, hajde. Dakle, gledate najbolju rusku salatu. Ikada, da. Evo sad ćete da vidite. Ja lično, pošto nisam ova neka domaćica kako bi trebalo da budu domaćice, ne kupim odvojeno 300 grama šargarepe, 300 grama krompira, 300 grama graška, pa to sve sitno iseckam i kuvam odvojeno. Ja to ne radim tako. Ja kupim onu mešavinu. I krompir. Veliku ili dve male, znači oko 600 grama. U mešavinu idu te tri namirnice. Napravim te dve mešavine i gotovo. I bude isto najbolja. Mirna bačka. Ali ko hoće, može da lepo odvojeno po 300 grama krompira, šargarepe i graška skuva. I tako samo je bitno da se sitno stvarno sve istecka. Onda kiseli krastavci, uvek u rusku. Samo ja stavim na primjer 2/3 tegle, one veće. Dobro. Zatim, ja stavim prašku šunku i nju sitno iseckam. Prašku šunku, koliko imaš nje? 300 grama. 300 grama. E, sada ovo isto zanimljivo. Što se mi svi hvalimo. Kod mene je ruska ovako, kod mene onako, mi to ovako. A Rusi pojma nemaju niti zovu ruskom salatom. Znači, ne viđali. Da, da, da. Čudom se ne mogu načuditi da je to ruska kao. Jeste, jeste, da. Ali dobro, stvarno je super. Ma jeste, to je. Svi vole da jedu. Svi. Soj biber, naravno. I ja uvek 2-3 kuvana jajeta. Na najsitniji izrendam. U svakom slučaju, tajni sastojak je senf. Ne znam da li to stavljate. Nikada. Ste probali. Oni jesu. Neko da, neko ne. Otprilike jedna velika kašika senfa. To ti je tajni sastojak. To je tajni sastojak. Pavlaka, ne znam da stavljate pavlaku. Ja stavim jednu cijelu pavlaku. Ma ni valjda. Vi ne? Da, da. Ko stavlja? Ja nisam stavljala. Ja stavljam pavlaku. Ko stavlja pavlaku? Samo neka digne. Skoro svi stavljate pavlaku. Malo više majoneza, malo manje pavlake i bitno je dok je ona ovako tek napravljena da bude tečna, da bude dosta tog i majoneza i pavlake i ona tek kad se ohladi, ona u stvari dobije onu svoju pravu konstituciju. Konstituciju, ti si jedna konstitucija. Pa jeste, da. Tako, generalno bi ja još mrvicu majoneza u ovo, ali može je ovako. Ne znam, nije nikakva teorija, a stvarno najbolja. Šta je ti kažu? E sad, pošto nam je nova godina, mi ćemo da napravimo neku dekoraciju, to je jednog Sneška Belića, tako što ćemo da iskoristimo dve činije, jednu veću i jednu manju. Stavit ćemo ovako. U, ali danas ima da se jede ruske. Da, izvolite. Hvala, hvala, hvala. Evo, dodali smo malo paprike, maslina i ostaloga, šargarepe. I evo ga Sneško ruska. Ma super izgleda. Da, simpatičan je. Da, da. Malo maslice, dugmići, šargarepica, nosić, ovaj patliđan gore. Patliđan, da. Ima i ruzmari na glavi, sve po redu. Bravo, Marinče, probat ćemo, jedva čekam da probam. Volju rusku salatu. E, drago mi je. E, sada jedna koja je malo egzotičnija, ali hajde da promenimo da bude nešto i novo. Znam da vam neće možda biti favorit, ali stvarno je ukusna. Evo ovako, ovdje imam crveni kupus, pa boga mi pola glavice. I sad skate i to vam je to. I sad sve ostalo samo stavljamo. Nar, jedna čaša. I izlupate ga onako dobro.
istresete i bobice idu unutra. Zatim ovde imam jednu konzervu dobru, onu veću, kukuruza šećerca. Možete da skuvate iz kesice, svejedno. Evo ga. Zatim orasi, ali nemojte da budu onako mleveni sitni, nego da budu ovako malo krupnije. Uzmete onako kesicu i tuf, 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 tuf izlupate i to vam je to. Dakle, orasi. Ko hoće sad neko meso može da doda, neće sigurno da smeta, ali nema ni potrebe. Možete da stavite, na primjer, i neki sitno seckani losos, zašto da ne. Ali ovdje ide bez ičega. E, onda ide pavlaka. Stavite otprilike čašu pavlake i so i biber. I to je to. Ej, zaboravili smo da kažemo Marina na Instagram profilu, na TikToku možete da je nađete kao Marina Radivojića. Nije baš da kuva, ali ima odlične druge savete. Postala si opet. Hvala, hvala. Marina Radivojića. I možete i Balkan Woman da nađete na dobro, YouTube. Dobro, da. Evo ga. Kuva. Super ja kuva. Ću, kuvam, kuvam. Evo ga. I kad je gotovo, isto morate malo da sačekate da se prohladi. Mislim, možete da jedete odmah, ali ako hoćete malo da bude ukrasno, morate da sačekate da se prohladi i onda isto prevrnemo, uzmete ovako, dakle u frižider, pa kada je hladna, ovako i okrenete fuk, naopako i onda ukrašavate po želji. Sad neću da okrećem da se ne bi raspala jer se nije stegla, a onda od ozgo možete malo nara, malo nane sa strane, da bude novogodišnje. Evo ga. Tu sam zavjela samo okolo nari, malo preko, evo ima i ribizlica, nana sa strane. To je ta jedna egzotičnija novogodišnja salata. Mina! Ja imam salatu, odverovali li ne, kombinacije povrća i voća. Nema belog luka? Nema belog luka. Mina. A pritom kombinacija povrća i voća. Kod tebe? Kod mene. Šta ti je? Ne liči na mene uopšte, ali tako mi se zapalo. Ajde, šta da radimo? U suštini, poenta jeste da je neobično stvarno. Neobično jeste i ukusna jeste. Sad, potrebna nam je jedna jabuka iseckana ovako na komadiće. U to dodajemo jednu mandarinu. Možete da seckate, ali nema ni potrebe. Samo ovako razdvojite na režnjeve. Praviš voćnu salatu ili slanu? Kombinaciju slanu-slatku. Vidjet ćete. Dobro. Nakon toga stavljamo jednu cijelu papriku iseckanu ovako na sitnije, na sitnije kockice. Zatim dodajemo dva kisela krastavca isto iseckana. Znači kombinacija mandarine i kisela krastavca. Zamislite vi to. Ili mandarina i paprika. Kada uzmeš malo mandarinu, malo papriku. Sve to. Realno je bijeli luk da dodaš, sad bi bilo skroz. Ne bi bilo loše. Realno, moramo priznati. Onda kapar. Jedno pola teglice kapara. Nakon toga 50 grama tvrdog sira. Ja sam izrendala jer je lakše, a možete isto na kockice da isečete. Tvrdi sir. Tvrdi dobro. Sir. Zatim imamo dve kašike pavlake. Ok. I dve kašike također majoneza. Majonez. Čuda neki spojel, da. Baš me zanima, ja volim da probam. Ja bih probala, da. Sad ćemo da vidimo. A soj ti treba i to? Ja bih stavila... Evo, izvolite. A biber? Bibera ne bi. Ne bi, dobro. To ti treba. Ne znam i da li je ova sok. Dobro, to ne ide po receptu. Ja sam je dodala, pa... Vidjet ćemo. E, sad sve ovo dobro izmešamo. Sada, kada smo završili sa... mešanjem. Dobro. Možemo da jedemo ovako, a možemo i da napravimo venac od ove salate. Isto nam treba jedan veći tanjir. Dobro. Ili okrugli oval. I onda u krug. I onda u krug. I onda možete rukama samo da vratite, da oblikujete onako kako treba, da to bude okruglo. Da ništa ne štrči. Dakle, sad sve ono što si tamo stavila, to malo poslažeš. Tako je, malo poslažem. Ajde da sad ja to ne bih radila. Kapirate poentu. Kapiramo poentu. To ispadne ovako. Po lepo ispadne. Lepo je, da. Evo ga. Skroz je lepo. Ovo se stavila ovako malo pa pričeću. Vidim da malo ovo. I malo uzmete ruzmarina, pa to tako tu stavite, zabodete. Baš je dekorativno. Lepo. I lepo. Ajde sad da približim ovu tvoju, pa idemo na glasanje. Ajde.
Ajde. Evo ga. E, ajde, pre nego što probamo, glasanje. Dakle, stavljajte, idemo u redu, ja dodajem. Razvali deda ovog Sneška Belića. Ajmo dalje. Samo dole dalje. Dobro. Ajmo dalje. Stavi pored pa ćemo sipati. Na tri tanjerića, može? Stiže na probanje. Opa. Evo i gore ide isto. I još skroz gore, jel? Ajde, kod ovog dečka. Ajmo. Evo, izvolite. Viljuška. Da probate sve tri. Izvolite. Nataša, imamo li šanse? Imate li šanse? Mi, na sve. Ne znam šta bi ti rekla, ja sam se pokrila preko ušiju. Da ti kažem, za mene nikad nisu glasili, pa i kad je Ruska neće glasati. Oće, oće. Uvek Vesa, ti, ovo. Idem prvo da probam ovu mininu sa mandarinom i paprikom. Hoćete vi da probam, Marina? Evo, hoću. Zanima me baš. Hoću ja redom sve da probam. Znaš šta, Mina? Dobra. Mandarine se uopšte ne osjeća kao voća, samo da je neku sočnost. Ali se uopšte ne osjeća kao da je vočka neka. Ne osjeća se njen ukus. Prevladava ovo što si stavila, majonez i sve ostalo. Da, da, da. I paprika i slana je. To je suština, da. I sviđa mi se. I recimo, rado bih je baš jela uz nešto tako da osvežavaš. Sviđa mi se. Dobar predlog. Ne znam, mislim, koju je probala meni odlično. Moja, da. Hoću i ja da probam. Jako je lepa. Kupus pavlaka. Da. Ovaj nar je uvek super. Jeste. Kukuruz, sviđa mi se. Baš zanimljiva kombinacija. Vidimo ovo. Sviđa mi se, Nataša, ovo. Moja. U što je, nar mu daje takvu notu da je odlično. Jeste. Ja volim nar u svemu. Ajmo glasanje. Ja sam probala Ruska, već ukus koji mi je poznat i lep, ali ove dve, ovo, Nataša, što si ti pravila i Mina, odlične su jedna i druga. Mora jedna. Možda za nijansu Mina. Slažem se i ja bi tako. Ajmo dalje. Znači, Nataša i Mina, ali ja bih se odlučila ne zbog Nataše, ali malo i zbog boje ukusa, Natašina, glasam za Nataša. Jedan, jedan. O, jedan, jedan. Sada kada vam bude? Sada da. Po meni je ovo veoma svežavajuće i ruska salata mi je baš super. Znači, ruska? Ne. Stvarno. E, ovo pravi muškarac, sve ovo se žavi, će odlično, ovo vrate, Ruska je Ruska. Ništa, nemamo pobednika, ali zapravo ja moram da probam konačno Marininu Rusku. Nije okus koji sam najnavikla da ima šunke, ali... Odlično. Nije da može, nego je odlično. Upravo si da dobro praviš. Hvala. Sočna je. Hvala. Bravo za Marininu Rusku. Pravi da mi sada niste imali svoje recepte.